U današnjem videu pronašla sam mnogo Brawl Stars kvizova i danas ćemo da uradimo neke, da testiramo moju pamet. Već sam testirao svoju pamet u vezi Brawl Stars zvukova i iskreno bio sam dobar, tako da pogodio sam puno bravlera po njihovom kao zvuku. Ali danas ćemo da vidimo što se tiče samo teksta, da li mogu da nešto pogodim. Ako čujete čudne zvukove u pozadini, ja se izvinjavam, radi mi spravica, to jest uređaj za hlađanje prostorije, zato što je ovde mnogo vruće i ja ću da prokuvam ako to ugasim. Tako da ako čujete čude zvukove, izvinjavam se, potrudit ću se da ne čujete, potrudit ću se da pričam što glasnije, ali ako čujete, šta ćemo. Tako da, i da, pre toga uđite na Discord server ako niste, link Discord servera je u opisu ovog videa i u komentarima i takođe lajkujte video za još videa. Tako da, ljudi, pogledajte ovo. Vidite koliko ovde ima Brawl Stars kvizova. Ovo je neverovatno koliko ih ima. Tako da idemo odmah sa ljudi ovim prvim Brawl Stars. Ovdje ima 30 pitanja. Ma de brežiš, bre, 30 pitanja, aj molim vas, znaš šta ja ličim da, ko da ja znam 30 pitanja, da 30, ne 30 pitanja da odgovaram. Ma aj beži bre, ajde treba nam neki, ajde ovaj, ovdje ima samo ljudi 5 pitanja, ajde idemo ovaj, 5 pitanja, igraj solo, ajde idemo, šta je ovo, klasično, idemo ljudi, okej, okay. Sada šta je ovo, select karakter, ja vam vidite ljudi, možem, mogu da budem kao neka životinja, ajde bit ću jednorog, vidite, ovo je jednorog, i aksesori stavit ćemo ovo, njam, vidite se sladak, dobro, ne, okej, okay. Ljudi, idemo, znači imamo 5 pitanja, tako da ja bih trebao da odgovorim na sva 5, tačno. Tako da, okej, idemo, prvo pitanje. Who is this brawler? Koji je ovo brawler? Robosniper, ne, to je tako glupo, naravno da se tako ne zove, jo bože, ne sačak. Nisam čitao, ljudi, ostala, zato sam pogrešio, okej. Koji je ovaj brawler? Znam, ovo je Poco, vidite, njega znam, Poco, znam njega. Eto, dobro, okej, ljudi. Dobro, trebao sam i na ono pitanje da govorim tačno, ali okej, nema veze. Znači, prvi tačan odgovor, znači, neću da pogrešim jedno pitanje. Okej, who is this brawler? Jo, okej. Skullhead, Bo, dobro. Pa okej, ovo je nekako lako, zato što trebate zapravo da čitate kao ove odgovore i kao razmišljate samo logički. Kao ja, ovo su jako glupa imena. Tako da, ovo je ljudi Spike. Ja zapravo Spike-a imam i njega mainujem u Brawl Stars. Zato što imam onaj njegov skin što sam dobio u Brawl Pass, zato ga imam. Mislim, zato ga i koristim, zato mi omljen imam njegov skin. Da ga ne bi ga ni igrao. Ovo je Crow, njega znamo. Pa dobro, ljudi, iskreno, jesam pogrešio? Ne, imam, ovo je, ja mislim, treći tačan odgovor i ljudi, ne, četvrti. Pa da, pogrešio sam samo jedan, znači imam 4 tačna odgovora i jedan sam pogrešio, ali da sam čitao, ne bi pogrešio ni to. Ali dobro, eto, okej, dobro. E, ajde sada idemo, ljudi, idemo sada na ovaj, ovaj ima 100.000 igrača, kao 100.000 ljudi rade ovaj kviz i ima 11 pitanja. Tako da idemo ljudi, ajmo 11 pitanja da vidimo na koliko ću tačno da odgovorim. Ja se nadam da će biti svih 11 tačno, ali idemo ovako, ajde. Koliko ima bravera ukupno? 25, 23, 20 ili 22? Aj, reći ćemo 23, nemam pojma iskro. Pa čekaj, jesu na ovoj slici svi braveri? 1, 2, 3, 4, 5... Nisam pročao, nisam video ljudi, možda nam je ova slika bukvalno dala tačno odgovor, ali nisam mogao da izbrojim na vreme, dobro. Ovako, kada je Brawl Stars izašao globalno? Jul 15. i 17. Otku znam. 12. decembar 2000, otku znam ljudi, jel se tačno? Kako, mislim, ja sam vam lupio, ali eto, znate kako kažu, u ovakvim kvizovima ponekad trebate da lupite i da ostanete živi, ali eto, vidite kako meni ovo super ide. Ovako, šta kaže, koliko ima različitih mapa u Brawl Stars? 7, 5, 6, 4, Brawl, ma 7, ma 7, 7, 7, jeste. Vidite, ja vam ljudi kažem da sam ja prvo u ovoj igrici, tako da svako koji misli da sam ja nubara, bukvalno vidite kako sam dobar. How many gems do you... Koliko vam gemova treba u gem grab kako bi počeo countdown? Ja mislim 10, jel tako? 10 gemova, da. 10 gem, da, dobro, okej. Dobro, idemo dalje. Vidite, ja sam na prvom mjestu, jeste vidjeli ljudi, ja na prvom mjestu, pa naravno ja najjače. Čekajte, ja do sad nisam pogrešio nijedno pitanje. How many brawlers can shoot over walls? Otko znam, 3. Jeste. Nemam pojma ljudi, ja sad ovo nešto, ja iskreno sad nešto lupam, pa sada ako sam lupio i uspeo, svaka mi čast ako sam lupio i ne uspeo, šta ćeš?
How many brawlers can break walls? Koliko brawlera može da polomi zidove? 16, 20, 11, 10. Ma 16, sigurno, 16. 16, nije, 11. Dobro, vidite, pinjata je sada prvo mesto, mama, sad ću da se vratim na prvo mesto, gledaj sad. How many brawlers can jump over the walls? Koliko brawlera mogu da skoče na zid? 4, jeste. Eto, ali ja ljudi samo znam za jednog, a to je Edgar, iskreno, ja ne znam ni za jednog drugog. On ima neki skill koji onako samo uradi, samo ovako skoči. Ne znam, ni jedan drugi. Which of these brawlers is support brawler? Otkud znam, bottom right, nemam pojma. Ko da mislite da ja znam? Pogodio sam. Mislite da ja to znam? Nemam pojma, to sam potpuno lupio i to je to, dobro. Ok, which of these brawlers can jump over walls with primary attack? 5 over right and down 2, 5 over right and down 2, jeste. Ljudi, bože, pa vidite, znači samo vam treba sreće i to je to, iskreno, okej. Okay. Ajde, pa ko je već ovo pitanje? Which of these brawlers has a lasting or extended attack after impact? Over 4 down 1, over 4 down 1, ne. A biži bre, otku znam, daj molim. Pa zašto sam pao na treće mesto? Dobro, which brawler's normal attack can go through walls? Poco, nije, Karl, joj, beži brevija pojma, ljudi, nemam pojma, ja sam ljudi četvrto mesto, ne znam na koliko tačnih odgovora sam odgovorio, to jest, da, ali dobro, nema veze, okej. Okay. Dobro, ajde vidimo da li ima još neki, vidite, ovaj kviz ima 6 pitanja, ajde vidimo ovaj kviz. A ne, ovaj kviz smo radili, a ne, pa ovo je skoro sličan ljudi kviz, nećemo to, ajde vidimo, imali neki. E, ajde ova, ima 9 pitanja, igra 2000 igrača, ajde idemo da vidimo ovaj kviz. Molim, quanto dano face Frank? Ja, ljudi, pa ovo nije ni na engleskom, beži bre, ne, ovo nije ni na engleskom. Bože me sačuvaj, nemam pojma šta su pitali, otkud znam. Pitali su nešto za Franka, nemam pojma. Dobro, okej, okay, ajde, ovaj ima 7 pitanja. Idemo ovaj, brate, zašto je toliko, ima 50, ovaj kviz ima 50 pitanja, motak. Okej, okay, ajde idemo ovaj. Ovdje ću pogodim sve. Koliko ima pitanja? 7 pitanja. E, to je to, idemo ljudi. Ako još niste, lajkujte ljudi ovaj video i pišite u komentarima koliko ste vi, da li ste vi uopšte pogrešili na neko pitanje ili ste bukvalno sve tačno rekli. When first created was Brawl Stars, kako, kada je prvi put Brawl Stars nastao, kako se zvao? Pa otko znam, zvao se Brawl Stars, otko znam, Brawl Stars se zvao. Zvao se Project Laser. Da li se stvarno Brawl Stars zvao Project Laser? Prvi, what? Kako glupo ime, dobro što su stavili Brawl Stars. Dobro, otko sam ja to mogu da znam, daj molim te. Ok, ajde idemo dalje. Sad imamo 2 puta poena. When Brawl Stars was in alpha before release, what was it called? Znači, pre nego što je Brawl Stars izašao, kako se zvao? Znači, u alfa fazi. Project Brawl. Nije nego Slugfest. Jel oni meni, what? Call Ruffs was released in januar 2021. Ma, istina, laž. Jo, bože me, oprostite ljudi, ja nije na jedno pitanje, nisam još odgovorio tačno. Dobro, okej, ajde vidimo šta kaže. What is the highest amount of trophies in Trophy Road? Znači, ma otku znam, 50.000, jeste, eto. Ljudi, prvi tačan odgovor, barem nešto. Okej, dobro, znači 50.000 je najviše trofeja koliko možete da imate. Shelly is considered a Trophy Road brawler. Ne. Kako da? Shelly, pa Shelly dobijete čim uđete u igricu, kakav Trophy Road brawler? Pa nju dobijete čim uđete... Ljudi, ja mislim da ovaj quiz ne valja, ja mislim da ovaj quiz glupost. What is the name of this brawler? Robo 2000. Ne, Nani! Ne mogu da verujem, ljudi, uključe mi se mozak pred kraj. Joj, baš da sad čuje. Dobro, okej, a imamo sada istina ili laž. The Brawl Pass is 169 džemova. Koliko košta Brawl Stars Pass da ga kupite? 169, da, jeste. Pa čekajte, pa zar ne trebate vi da kupite onaj, ono od 10 dolara, ne, koliko je, 12 dolara, 12 evra onaj PES. Kako sad da kupim sa džemovima PES? Jer to postoji, možete da kupite sa džemovima PES.
ne, ne pojma. Ali ljudi, ovo je bila katastrofa, ovaj kviz nisam uopšte dobro uradio. Ljudi, to je bilo to za video, nadam sam se svidio. Lajkujte video, priključite se Discord grupi ako niste, zato što tamo je jako uzbudljivo, tamo pričamo, ponekad igramo Brawl Stars, Roblox, šta god. Tako da priključite se Discordu, u opisu, u komentarima, kliknite na link i to je to. Dobrodošli, naravno. I da, to je bilo to, ljudi moji, od mene. Mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!